Connected. Channel switched. Channel switched. Sound muted. Connected.
Sound resumed. Sound resumed. Cluster defense. Sign tankom. Uživancija. Sad nije najbolje pikati ponovo. Što su možda te nade iza? Joj, još. Tako blizu. Tako daleko. Niko neće izaći dok ovo je jak pan. I tako, pošta dođe. Moraš da otvoriš zgradu.
Bega, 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 bega. Ajde. Budi glup pa iziđi ponovno. A, ne, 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 ne. Treba kupiti ovako. Tako blizu. Dobro. Ovo sam glupo odigrao. Ovo je bilo sreće. Ajmo dalje. Aha, sredinu. What the... Full HP je 100, tako se, tako se igra. Nemoj slučajno da primiš šut za svoje saveznike. Ostani full do kraja partije. Wow. 2-6 ga je ubio na blind. Full HP. Dobre, ja igram. Da. Jel moguće da je ubio estotku sa 2000 na P na bla? Da je.
Prošla partija nije bila nešto. 4700 damage-a, 1 frag, tika po 8 poena. To vam donese oko 5000 vnosa. Pa ako vam se grinda statistika, ili pak uživate u ovom tanku, interesantan je tank, ali ga morate igrati pažljivo. Vete au BMW. Ja, velebe, mislim da je sigurno to. Ništa za ovu preciznost. Taj roll, taj roll. O, bože. Neće, Turijan tamo mi se uopšte ne sviđa. Dobro, dva free shota, ajmo dalje. Jel bi lepo kad bi jedan od ovih petona stao ispred da spota brdo? To bi bilo onako bjaje. Njihov scout je konačno do crkte. Dašci. Tebe je možda gore. Da. Da, pretpostavke su tačne. Malo ćemo da se povučemo. Znao, znam kempom, ali ovo je TD, to mu je posao. Ovo će se završiti što ja uradim neki normalan damage. Ništa, vreme da uzmemo malo rizika i da idemo skroz napred. Full retard mod. Trake, hvala. Hvala lepo.
Ne. Nemoj ići, draga moja. Ne moraš ni free damage dobiti. Nije u redu. Svakako nije u redu. Nemo da vidimo, možemo ove te delove navatati i na format malo damage-a. Ja spotao grileta. Evo ga, free damage. U, jagice. Ali ga ne mogu odavde. Naši. Nije, loša partija. 1900. Nula kilo. Užas. Evo, kao ova loša partija donela 1400 banosa. I opet moj antivirus radi neki kurac. I jede mi procesor. Kao i juče. Ne znam šta mu je tako zanimljivo. Ja vidim nešto što pa se jebe. Kada ona moj antivirus voli da me trne. Iz drugog klana Redone, što znači da ću ja biti prva meta. Nećemo tamo, nekako. Ne ću da testiram koliko dobro prijatelj klikće.
Pa tako, pa daj mi stranu. Pa... Tako se to radi, čoveče. Pa tako, pa dođi opet. Pa mislim, stvarno, nije u redu. Nije u redu da igra pamet. Sad kad bih ja imao neku pametnu ideju. Ljudi na sredinu. Ovaj tank i tankovi sa dobrim spot range-om ne slažu se dobro. Kao što je to Patton. Nikako ne pametno biti ovdje. Nikako. Znate šta bi bilo ekstra? Kad bi naši scout i scoutovali. To bi bila prava onako. Pravcata stvar. Ali nema ne sreća. Ovo je Emil radi. Aha, okej. Ajde, izvjeri po podsjeća. Ajde. Šta? Oh, Bože. Tako ti mali tirovi. Samo te prckaju onako za 100 damage-a, 200 damage-a. Ovo je šesti zakon. Mislim da on nije mrno iz baze.
Ja spotam, ali eto. Nema damage za mene. Samo spot damage. Pa treš. 2,5 i 2 kill. Evo, ova jednostavna partija sa 2 kila i 2,5k damage-a doneće vam 3,300 vanosa. Što nije tako loša? Tankić je okej, okay, a tih 2,5 možete napraviti laganica. Point ovog tanka je da nađete dobru poziciju. Reci mi samo da će scout u stvari da scouta. Da li je moguće? Da li je moguće da neće biti kao neki purple igrači da kempaju sa light? Mora da je zelen. Mora da je zelen i da zna da igra. Joj, trekao ni peto. Joj, joj, uživancije. Uru me spoče. Aš. Ja. Taj Rus udavio. Da, ekstra. Dobro, zadali smo jedan free damage. Damage. Ali nam treba još. Ali nećemo dobiti Tukija zato što su svi lightovi mediumi ovdje i svi su brži od nas. Mi jesmo brzi, ali... Ne baš toliko. Što znači... Da moramo malo... Ovako. Da priđemo. Da ih uhvatimo sa strane. I onda bouncamo. Normalno na Rusa. I onda trekamo. Aj se popravi. Uuu, ali je neko udesio ono tamo. Ili arti, ili neki veliki destroyer. Šta sad? Šta sad pametno uradim? Te, šta sve za damage morate raditi?
Mislim da se to mi reci. Tako. Ajde, jagice, izađi. Dobro, bar mi kuća neće smetati, ako ništa drugo. Kad neće, neće. Bar sam mu kao kill. A ne, STA 1. Nije spotan cijelu partiju. Da, ko zna gdje je kemp? Da ga tamo... Okay. Ajde, ubite ovog TFA da mi ne krade damage. Uba! I dva kila, 1500 venosa. Fe da, a to vam je to, kao što vidite. Neka relativno, onako, okej partija, može da vam donese dobar grind na statistiku. Kao i obično, medium i heavy compact. I kako TD da dobije damage, hajde.
Ne. A ovo će me izgubiti samo zato što medijumi kempaju u pizdi materi. Bravo, bravo. I sad on misli da je dobar igrač. Zato što je kempao sa TVP-om, uspio da nanese možda 2-3 hiljade damage-a, i on misli da je on nije pogrešio. Umjesto da koristi svoju brzinu, da ide i gore i dole i da pokriva obe strane, on stoji u mjestu.
TVP ide ima 2300 damage. Da li ići? Nope. Neat. Loša ideja. Jako loša ideja. Da radi nova overmatch mehanika, možda i ne bi bilo tako loša. Ali sa ovim... Zajebi to. Oh yeah. Ne, pa nisi brži od APCR-a nikako. Sad je vreme uzeti ovaj mid i cepati ih sa strane. A problem je u tome što će biti spotan. Znači to biti zanimljivo, onaj Leo može sa strane... Oh, pa da. Big dumb heavy. Manage. Okay, barem mi sa strane nemaj. Oj, da ćeš side scrape. Previše penetracije imam da bi ti radio side screen. Šta radiš? Okay, tell her. Damn it, how it reacted.
Nije. KV2 u našem, KV3 u našem kjap. Ali kad je free damage, onda je free damage, pa da. Beži u desno. Ovo njega gađa. Peti 700. Peti 700, 3 fraga. Cap po 1, 13, defense po 1, 5. Će vam doneti 11.500 vnos. Yep. Dobar tank za gredanje statistike. Ali kao što rekao, jako je situacija. Znači morate imati dobru poziciju, dobru podršku i najvažnije dobrog spotera. Kao što rekao, bez scouta ste beskorisni. A kad vaš scout ide na brdo, onda stvarno ne znam ko će nas spotati za vas. Upalite binose i nadajte se najbolje.
Barem E50 ima malo mozga. Ah! E, neću da spotam, brate, neću ja da spotam, jasno te lijepo, boli me tu. Kad neće lajtovi da spotaju, onda ništa. Jebe, nije divan. A ja spatam kad naravno, niko drugi. Oh, barem dobijem assistant damage, ako ništa drugo. Ali to je retardiran. Beskoristni scout. Kako nisam pogodio trake.
trek. Ostani tamo. Ne! Šta je s ovim to? Jep, malo je kasno za taj spot. Neću da ginem za ovaj tip. Nije vredno. Više spot damage nego naši lightovi. A, medium ima više od mene. Wow. Wow. Da ne pominjem sve ove nulice. Sve pro igrače.
working, but not very well. Penetration. Where'd they go? Optics repaired. To roll out. Penetrate their armor. Какие-то русские армор. Нам сиделки, а очевидно, последняя партия засада. Треба се сređивати куча. Nemam nikome da pružim podršku.
će bolju poziciju. Evo, sranja. Evo mane ovog tanka. Dobra partija da se završi. Hvala na gledanju. Pozdrav.